Da li vam je dosta grickalica za nokte koje klizi oštećuju vaše nokte? Da li vam je dosta napora da vidite šta sečete? Mrzite da čistite ostatke noktiju posle upotrebe grickalice? Sada je tu magična grickalica, bolji način za sečenje vaših noktiju. Sa širokim, gumiranim, neklizajućim držačem imat ćete potpunu kontrolu. Izuzetno kvaliteta sečiva od nerđajućeg čelika su garancija da nikada neće zarđati ili se oštetiti, omogućavajući vam precizno sečenje u svako doba. Jako širok otvor omogućava da se veoma lako seku debeli i tvrdi nokti. Pogledajte, čak i ovih pet veštačkih noktiju se lako seku. A svojom moćnom lupom koju uvećava tri puta i super jakom lampicom dobijate izuzetnu jasnoću. Samo pogledajte koliko je lako čitati ovaj sitno odštampan tekst. Magična grickalica također ima posudu za ostatke sečenih noktiju. Jednostavno je otvoriti i ispraznite. Magična grickalica ima sve. Moćnu lupu sa lampicom, posuda za ostatke i neklizajući držač. Sjajne! Sa magičnom grickalicom sve je lakše. Odlična je za ljude sa artritisom i ukočenim rukama. Prestanite da se naprežete kako biste vidjeli šta sečete. Prestanite da čistite ostatke noktiju i prestanite da gubite živce i oštećujete svoje nokte. Pozovite odmah i dobit ćete magičnu grickalicu sa gumiranim, neklizajućim držačem, tri puta uveličavajućom lupom sa snažnom lampicom, sečivom od rđajućeg čelika sa ekstra širokim otvorom i posudom za ostatke i sečenih noktiju. I sve to po ceni koju ćete vidjeti na ekranu. I to nije sve. Kao dodatak dobit ćete našu 4-u-1 magičnu turpiju za nokte koja će vašim noktima dati savršeni sjaj u svako doba. Ali ni to nije sve. Dobit ćete također našu najprodovaniju magičnu kremu za stopala. Koristite je kako biste preko noći doveli svoja suva ispucala stopala u odlično stanje. Ali sačekajte, pozovite odmah i mi ćemo udvostručiti ponudu. Dobit ćete sve ovo, dve magične grickalice i dve 4-u-1 magične turpije za nokte, plus dva pakovanja magične kreme za stopala i sve to po ceni koju vidite na ekranu. Iskoristite ovu ekskluzivnu TV ponudu. Pozovite odmah.